Stigao je petak, vrijeme za naše druženje. Profesor je završio zagrebačku turneju. Ako se pitate zašto sam pustio 2 sata ranije video, to je zato što u 7 kreće prenos uživo predavanje profesora, tako da možete ispratiti i jedno drugo da nema preklapanja. Pozdrav profesore, kako je prošao Zagreb? Pozdrav Božidare, pa kazat ću pa reći o Zagrebu, samo da prokomentarišem, nisam te pitao kako si ti, znam da nisi baš najbolje, pa... Da, ma čerka mi je donijela iz škole neke bakciliste, tako da žena i ja već se presavijamo skoro 2 sedmice, ali dobro, pa i čuje se moj glas i dalje. Mislim, ova strana mi je zapušena, ova je dobra, tako da ja prebacujem riječi na desnu stranu, valjda ću biti razuman. Dobro, neću te dugo maltretirati onda, ali ipak da snimimo nešto za ljude koji nas prate, da se ne razočaraju. Tako da, što se Zagreba tiče, jako sam prijatno iznenađen i jako je lepa atmosfera bila na predavanjima. Veliki broj ljudi, u dvorane je bila puna sve 3 večeri. Neki ljudi su se smenjivali, nisu mogli svako veče doći, neki su bili sve 3 večeri. I onda mi je malo neprijatno kad potpisujem knjigu pa se upoznam sa ljudima prvo veče, ali ne može popamtiti sva imena, tako da sam neke pitao 3 puta za ime, pošto su u Zagrebu je bilo tako organizovano da su se delile knjige sve 3 večeri. To ne možemo obećati na svim mestima, zato što se ovde u organizaciji naši sponzori. Tako da su bile besplatne knjige, kako će drugde biti, to ostavljamo organizatorima, ali oni koji su bili u Zagrebu su imali priliku zapravo sve 3 moje knjige da dobiju ako su sve 3 večeri bili. Tako da izuzetno lepo iskustvo je bilo, nadam se da će slično biti i na svim drugim lokacijama, ali zaista nisam očekivao tako lep odziv. Super, hvala Bogu. Sad idemo na naše pitanje koje ćemo večeras diskutovati. Dolazi od Željka Vodopije. Kaže ovako, kako organizam proizvodi struju koja je neophodna za funkcioniranje mozga i živčanog sustava? Naravno, za mene isto tako je enigma kako organizam upravlja stvorenom strujom. Jako interesantno pitanje i vjerujem da će i odgovor biti isto toliko interesantan. Pa ja bih malo proširio to pitanje i možda napravio malu ispravku, ali prvo da ga proširim. Dakle, te neke biostruje, takozvane, one na neki način postoje, ali kad kažemo da struja prolazi kroz organizam, to baš nije tačno. Mi možemo da proizvedemo propagaciju signala koji su bazirani na nekoj vrsti električnih impulsa, ali to nije prava struja, jer ja nisam u elektrotehnici, ali definicija električne struje je kad imate protok elektrona, dakle slobodni protok elektrona, obično kroz neki provodnik. To se u našem organizmu ne dešava. Dakle, ja ću objasniti kako takozvana struja se generiše u našem telu. To zapravo nije struja, nego propustljivost pozitivnih i negativnih iona kroz nervna vlakna i formiraju se talasi potencijala. Dakle, postoji nešto što je voltaža i što može da se meri, ali nije struje u pravom smislu reči. E sad, sa druge strane, postoje ljudi koji se bave različitim alternativnim metodama lečenja, i to je pogotovo istočnjačke metode lečenja, recimo akupunktura, akupresura, gde se tvrdi da postoje struje koje teku kroz naše telo i da neke od ovih metoda koje zapadna nauka i medicina još uvek ne, mislim, dozvoljava njihovo korištenje u izvesnoj meri, dakle može čovjek da ode na akupunkturu ili akupresuru, ali ih ne prepoznaje na naučni način. Dakle, mi još uvek nemamo
znanje kako bi to funkcionisalo. Dakle, da li te linije, recimo ako pogledamo što se akupunkture tiče, postoje čitave scheme stare hiljadama godina koje se u Kini koriste i uopšte u akupunkturi, gde postoje linije u telu i onda se stavljaju te iglice na određene linije da bi se korigovale takozvane neke struje koje postoje u telu. Dakle, zapadna nauka takve neke struje nije izmerila, niti ih je dokazala, pa je u suštini sve bazirano s jedne strane na veri da to funkcioniše, a sa druge strane bazirano na nečemu što zapravo je stvar iskustva. Jer ne možemo kazati da akupunktura ne pomaže ljudima, ona pomaže velikom broju ljudi, ali se ne zna tačno na kojim principima funkcioniše. E sad, postoje neki alternativci, ja sam gledao par prezentacija u nekim zapadnim misliocima, ali to uglavnom nisu lekari i fiziolozi koji se time bave, nego neki amateri koji su dobili prosvetljenje i sad razumeju kako sve to funkcioniše. Tako da sam ja pomalo skeptičan po tom pitanju, ali sam istovremeno i otvoren. Dakle, naučnik treba da je otvoren za različite koncepte, za stvari koje su nepoznate, jer nikad ne bismo nešto novo naučili kada bismo mislili da sve znamo i tu se zatvorili u taj kalup, što često nauka i radi, naučnici. Dakle, treba da budemo, što kažu Englezi, open-minded, otvorenog uma, ali ne treba sve da uzimamo zdravo za gotovo i svaki guru nešto što kaže, sad to je istina. Takođe, druga opasnost jeste da ako te neke bioenergije, biostruje i tako dalje, koje nisu dovoljno poznate nauci, postoje druga opasnost i da uđemo u spiritizam. Jer duhovna bića o kojima smo govorili, ona mogu da uđu u telo čoveka, mogu da, recimo, neko može da isceljuje silom nekih bića koja nije božanska energija, koja je neka druga energija i predstavlja se pogrešno, tako da isceljivanje samo po sebi, Isus je rekao da će mnogi činiti čuda isceljivati i kada dođe da će kazati da ih ne poznaje jer nisu njegovom silom to činili. Dakle, postoji ta duhovna borba, postoje različite sile koje mogu da rade različite stvari, ali to ne znači da je u pitanju neka energija koja je inherentna čoveku. Tako da vrlo treba da budemo oprezni, naročito sa stvarima čiji uzrok ne poznajemo. Tako da ja ne bih savjetovao ljudima da se mnogo upuštaju u te neke bioenergije. Ja se sećam, 80. godine je bilo to popularno, bioenergetičari, pa dotaknete određenu tačku i ti odmah ozdraviš, bude ti bolje. Ja ne kažem da to nisu fenomeni koji postoje, niti kažem da su to ljudi koji se bave zlim silama, ali kažem da je nešto što je nepoznato i treba da budemo oprezni sa tim pristupom. A to je često povezano sa tim nekim biostrujama za koje, kao što sam rekao, nauka za danas ne zna. E sad, to je otprilike neka ograda koju mislim da je potrebno postaviti pre nego što počnemo da govorimo o struji i kako se ona generiše u našem telu. A sad da kažem par reči. To je fiziologija, dakle, stvar fiziologije. Dakle, fiziologija je nauka koja može da se smatra delom biologije i medicine. Ako nešto ne funkcioniše pravilno, onda je već domen medicine. Dakle, tako da u fiziologiji možemo često da imamo ono što se zove patofiziologija ili kada postoje neki problemi. Ali ja ću ovde govoriti ne o patofiziologiji, nego o onome kako organizam zaista funkcioniše i kako ta takozvana struja koja prolazi kroz naše telo, a zapravo nije struja, kako se generišu ti signali. Dakle, naš organizam, ne samo mi, nego praktično sva živa bića koja mogu da se kreću, je prilično kompleksan. Mi smo ogroman sistem različitih ćelija i taj tako ogroman sistem, dakle, naša veličina u poređenju sa jednom ćelijom našeg tela, je suviše velika da bismo mogli lako da komuniciramo. Dakle, ćelije međusobno treba da komuniciraju i postoje različiti kanali komunikacije između ćelija.
Ali pošto mi nismo drvo koje polako raste godinama i menja se, mi mnogo brže interagujemo sa svojom sredinom. To je potrebno da naši senzori čula, dakle oči, dodir i sve ostalo, vrlo brzo pošalju signal u naš procesor ili mozak, da bi mozak mogao da odgovori i pošalje natrag signal kroz motoneurone kako da reagujemo, dakle kako naši mišići da reaguju, da promenimo položaj. Tako da svakodnevne radnje u kojima ni ne razmišljamo mnogo, kada hodamo, čak i kada trepćemo, zahtevaju kompleksnu razmenu informacija između mišića i između senzora i našeg mozga. I ta razmena informacija mora da bude relativno brza. Ja sam imao, kad sam bio u vojsci, 90-ih, to je još uvijek bila JNA, bilo nas iz svih republika, imali smo jednog Crnogorca koji je uvek imao problem i ujutru kad moramo da ustanemo, onda brzo zatezanje kreveta, spremanje. On čovek, ne osuđujem ga, da, naravno, nije mogao lako da ustane, pa je sedeći zatezao krevet, sedeo na krevetu i zatezao ga, a sećam se, to dakle nije šala, sećam se da je i treptao sporo. Imao je duge, lepe trepavice. Taj mladić, znam imene, sećam se imena, neću spominjati, sporo je treptao. Dakle, to je čovek jedini koga znam koji je čak sporo i treptao. Ali bez obzira na to, dakle, sve što radimo zahteva jedan jako brz prenos informacija. I naravno, tkivo koje nas integriše, koje čini da smo mi jedna celina, da se osjećamo kao jedan organizam, iako smo sastavljeni od milijardi i milijardi ćelija, taj mehanizam, taj sistem je nervni sistem. Dakle, imamo centralni i periferni nervni sistem i kroz nervni sistem prolaze ti signali koje zovemo nervni impulsi, za koje ovaj čovjek postavio pitanje, dakle kako se oni generišu, kako se ta nazovimo struja generiše i kako organizam kontroliše, možemo da kažemo, ali time nećemo odgovoriti na pitanje da li postoje neke struje koje protiču linijama, recimo akupunkturnim, nego čisto da vidimo mehanizam kako generalno funkcioniše nervni sistem. Dakle, osnovna jedinica nervnog sistema je neuron, to su specijalizovane ćelije koje mogu da pronose te nervne signale. Međutim, nisu neuroni jedine ćelije koje mogu da proizvedu, hajde da kažemo, za potrebe ovog intervjua ćemo govoriti struja, mada to nije prava struja, nego, kao što sam rekao, ti impulsi iona i talasi iona koji se propagiraju. Osim neurona, recimo jajna ćelija. Na samom početku našeg života jajna ćelija može da bude naelektrisana. Dakle, jedna površina, pošto svaka ćelija ima membranu i ta membrana je od lipida, a znamo da su lipidi ili masti izolatori. Dakle, oni ne provode dobro struju. Tako da, ako je jedna strana membrane, ako je izvanćelijski prostor naelektrisan manje ili više od citoplazme unutar ćelije, onda se stvara potencijal. Dakle, možemo da merimo voltažu ako stavimo dve elektrode, jednu spolje, jednu unutra, i ako postoji razlika, dobit ćemo voltažu. I ta voltaža postoji uglavnom u svim tkivima i u svim ćelijama, tako da praktično svaku ćeliju možemo posmatrati kao neku vrstu male baterije, ali specijalno i specijalizovano ćelije koje se bave pronošenjem te struje jesu nervi. Jajna ćelija, recimo, njoj je isto potreban jako brz odgovor u trenutku oplođenja, jer gomila spermatozoida navali na jajnu ćeliju, a dozvoljeno je da samo jedan da svoj genetički materijal i mora reakcija da bude jako brza. Dakle, to je onaj foto finish, da jako brzo ustanovimo ko je pobednik u tom sprintu, i to funkcioniše
na bazi nekog takozvanog brzog i sporog bloka za polispermiju i taj brzi blok je zapravo baziran na promeni potencijala na površini membrane. Tako da ako jajna ćelija može da menja potencijal, menja voltažu, to znači da praktično sve naše ćelije od kojih smo sazdani mogu to da urade, ali nisu specijalizovane da bi to radile. Dakle, za neke funkcije našeg tela je to potrebno za jajnu ćeliju da odredi pobednika, da spreči da dva spermatozoida daju DNK, jer onda ne bismo mogli da se razvijemo. Dakle, treba nam jedan set gena od oca i jedan od majke, a kasnije naravno nervni sistem. Osim nervnog sistema i naši mišići isto mogu da proizvode neku vrstu struje, jer za svaku kontrakciju mišića potreban je signal i oslobađanje kalcijuma. Dakle, mi u našim mišićima imamo rezerve i rezervoare kalcijuma koji se onda oslobađaju kada stigne nervni sistem da treba mišić da se pokrene. I oni se oslobađaju, prave kontrakciju. Sad neću ulaziti u fiziologiju mišića koja je isto jako kompleksna, ali i tu postoji neka vrsta signala i promene na elektrisanje. I dakle, osim toga, naravno i srce je poseban izvor. Srce čak je izvor elektromagnetnog zračenja. Dakle, rad srca može da se meri finim aparatima čak na daljinu od par metara. Dakle, naše srce je izvor elektromagnetnog polja. Vrlo, vrlo zanimljivo. Isto tako i mozak može da generiše neku vrstu elektromagnetnog polja, slabiju, ali dakle, svaki put kada imamo neku vrstu struje, kada imamo neku vrstu protoka elektrona, to je odmah i magnetno polje. Dakle, to je elektromagnetna sila, ali su to vrlo slabi signali, samo zahvaljujući današnjoj tehnologiji koja je izuzetno osetljiva, možemo to nešto da merimo. E sad, srce je zanimljivo po tome, pošto je ono autonomni organ, ono vrši svoje kontrakcije nevoljno, dakle mi ne možemo kontrolisati rad srca i ima neki takozvani prirodni pacemaker, dakle neku vrstu prirodnog sistema koji pravi impulse, dakle koji šalje signale, električne signale srcu da se mišić kontrahuje redovno. I to imamo tri sistema, dakle imamo jedan koji stalno koristimo, taj glavni pacemaker, i imamo još dva sistema u slučaju da jedan otkaže, imamo dva rezervna sistema, tako da srce je fantastično i pošto radi i ne odmara se, tokom celog našeg života, fantastična mašina. Dakle, eto i srce proizvodi struju, naš mozak proizvodi struju, čitav nervni sistem i praktično, kažu neki, sve ćelije. E sad, što se tiče struje, prave struje, koja može da nas udari, onako da nas pecne, čovek to ne može, ali postoje životinje koje to mogu, dakle postoji ona takozvana električna jegulja koja živi u Južnoj Americi, u Amazonu, koja može da ubije strujom. Dakle, proizvodi struju i može da ubije njom. Postoje i neke druge ribe, morske ribe, koje mogu da proizvedu struju čak i u Jadranu. Postoje neke vrste raža koje mogu da proizvedu struju, prilično ozbiljnu struju. I postavlja se pitanje kako je to moguće. Moguće je tako što mišići proizvode neku vrstu jednosmerne struje, ali su to jako niske struje. Međutim, kod ovih životinja je to tako dizajnirano da su mišići naslagani jedan na drugi kao da su baterije. I onda imaju pojačivač i istovremeno mišići pošalju signal u kožu tako da isprazne naglo te baterije i može tolika energija da se napravi da zapravo napravi strujni udar. Ako to može jedna riba da uradi, onda očigledno bilo koji mišić to može. Samo je pitanje u tome da mi nismo tako dizajnirani sa tom svrhom sada da pravimo strujne udare. Ovde je dizajnirano tako da možemo da vidimo da postoji ta struja u telima, samo kod nekih vrsta se otkriva da je to mnogo jače nego kod drugih vrsta. Zašto je to moguće? Zato što su naši mišići obmotani, dakle naši mišići su u fascijama, omotačima i svaka ta fascija je zapravo neka vrsta izolatora
i onda i kod nas su mišići naslagani, tako da to može da se kaže da postoje neke minimalne struje u našem telu, a takođe nešto što je zanimljivo, recimo, nažalost, znaš da u Sjedinjenim državama, u mnogim državama Sjedinjenih država, postoji smrtna kazna električnom stolicom. Sad sve manje i manje to neke druge metode koriste, ali električna stolica je jedna od najnemilosrdnijih metoda egzekucije, gde su ljudima obriju glavu, stave neke elektrode, tu vežu ih, stave elektrode, ne znam, na noge i onda propuste struju i ubiju čoveka, što znači da naše telo provodi struju i svako koga je struja udarila zna da naše telo provodi struju. Ja uvek se sećam Radovana Trećeg kad kaže deki da nosi opance gumene i neće mu biti ništa, neće ga struja udariti kad komšija stavi golu žicu. Naše telo provodi struju zato što ima elektrolite, dakle ima jone koji provode struju i kao što ih provode i kroz naše nerve. I ono što je vrlo zanimljivo i što me je zapanjilo, jeste da je tek 2015. godine otkriveno jedno tkivo koje svi mi imamo i koje je prilično rasprostranjeno u našem telu, ali kada se vrše obdukcije i kada studenti proučavaju mrtva tela, to se ne vidi jer tada ne funkcioniše kako treba, pogotovo kada se prave preseci tkiva, to sve se svede na dve dimenzije, spoji se. Međutim, kada smo živi, primetio si da, ne znam, pritisneš neko tkivo i ono se vrati nazad. Pritisneš bilo šta, to je onako kao sunđerasto tkivo, ali se vrati nazad. Mi smo puni vode i niko zapravo nije objasnio kako to funkcioniše, jer kao da imamo neke jastučiće, kao da imamo amortizere u čitavom našem telu i niko se nije bavio tim pitanjem sve do 2015. Zato kažem, mnoge stvari mi nemamo pojma. Jeste, nauka je razvijena, ali mnoge stvari još uvek učimo. Dakle, širom našeg tela postoji takozvani intersticijum. To je otkriveno tek 2015. godine. Mi smo znali za intersticijsku ili međućelijsku tečnost. Dakle, mi imamo u našem telu ne samo krv, nego pošto smo 70% voda, imamo tečnost između ćelija, između tkiva, ali se nije znalo da su tkiva tako organizovana da drže tu tečnost, kao neka Venecija. Mi smo Venecija u malom i ta tečnost, intersticijska tečnost se zapravo zadržava u intersticijumu, u čitavom tkivu, koje je među tkivo koje povezuje nas. Tako da smo mi jedna velika Venecija, gde god nas pipneš, možeš da pritisneš, to se vrati na svoje mesto. I taj intersticijum, pošto je pun tečnosti koje ima ione, zbog toga naše telo provodi struju. Dakle, zbog toga može struja da nas udari. I eto, lečenje strujom postoji. Ja sam, recimo, imao problem sa mojim leđima. Ponekad onaj ishijatični bol išijas što ide kroz od kičme kroz nogu i postoji te mali aparati, elektroaparati, staviš neke elektrode, neka blaga struja i to pomaže zaista, mnogima pomaže u iscijeljenju. Dokazano je da struja pomaže i za zarastanje rana, što znači da mnogo toga mi još ne znamo. Dakle, verovatno je sad s tim otkrićem intersticijuma 2015. moguće čak da postoje neki strujni kanali, tako da to ne isključujem, ali kažem da budemo oprezni sa time. E sad, ja sam ispričao sve, samo nisam ispričao kako funkcioniše, kako protiču ti strujni signali, jer mislim da je bitno da ovo sve znamo, a ovo je više tehnička stvar. Tako da eto na kraju da kažem tu tehničku stvar kako se propagira ta struja ili nervni impulsi kroz naše nerve. Dakle, svaka nervna ćelija ili neuron ima svoje telo, ima iz tela izrastaju dendriti. Ti dendriti su kao mali pipci koji imaju granajuse. Zato se zovu dendriti, jer to znači na grčkom drvo, dendros.
je drvo i dendritima mogu da se povezuju međusobno hiljade nervnih ćelija. Samo jedna nervna ćelija je jedinica nervnog sistema, ali kada se one umreže, kada se povežu, naročito u našem mozgu, onda dobijamo čitava strujna kola i tako dalje, na osnovu čega možemo da zapamtimo, da memorišemo informacije, da šaljemo signale i tako dalje. Tako da svaka nervna ćelija je povezana sa hiljadama drugih nervnih ćelija. U našem mozgu imamo oko 100 milijardi nervnih ćelija i sa druge strane nervne ćelije je dugi kabel koji zovemo neurit, koji zapravo formira nerv. E sad u našem telu postoje nervi, to su najčešće veliki broj neurita zajedno prolaze i formiraju nešto što možemo da vidimo onako žučkasto, beličasto na disekciji kao nerv. I za taj nerv može da se prikači elektroda i možete da propustite struju i to su još u renesanci, krajem renesanse, počeli u Italiji recimo da rade eksperimente na žabama i struja je praktično otkrivena u biološkim sistemima. Slučajno, pošto su rađene disekcije žabljih nogu i onda sa metalnim instrumentom kada se dotakne nerv, pošto je provodnik, trgne se noga mrtve žabe i praktično je elektricitet. Na taj način, naravno, stari Grci su koristeći čilibari tako videli da može nešto da se naelektriše. Elektron zapravo znači čilibar na starom grčkom, ali kasnije, dakle, početkom modernog vremena, kada su počeli eksperimenti, prvo su te biostruje otkrivene i tako je zapravo otkriven elektricitet. Dakle, šta se dešava u nervnoj ćeliji? Nervna ćelija je naelektrisana, dakle ona ima potencijal i taj potencijal mirovanja on ima određenu voltažu. Kako to funkcioniše? Pa tako što ta intersticijalna tečnost za koju smo znali, ako nismo znali da postoji tkivo intersticijum, spolja izvan ćelije se nalaze ioni soli, kuhinjske soli, natrijum i hlorid. Dakle, natrijum je pozitivno naelektrisan, hlorid je negativno naelektrisan. A unutar ćelije, dakle ispod ćelijske membrane, postoje ioni kalijuma, dakle kalijum je ćelijski pozitivni ion, a natrijum je vanćelijski pozitivni ion. Postoje ioni kalijuma, ali isto tako postoje i naelektrisani proteini ili belančevine. Pošto belančevine su napravljene od aminokiselina, neke aminokiseline, većina njih je neutralna, postoje neke koje su malo polarne, pozitivno ili negativno, ali postoje koje su jonske, dakle prave ione u vodenom rastvoru, tako da imaju pozitivno ili negativno naelektrisanje. Tako da negativno naelektrisanje unutar ćelije je uglavnom potiče od tih aminokiselina u belančevinama. Dakle, imamo kalijum koji je unutra i imamo belančevine koje ne mogu izaći napolje jer su suviše velike da bi prošle membranu, one su negativno naelektrisane, a spolje imamo natrijum i hlor. I sad šta se dešava? Nije ista koncentracija pozitivnog i negativno naelektrisanje spolja i unutra. Negativno naelektrisanje je veće unutra. I to je taj neki potencijal mirovanja, mislim da je minus 70 milivolti. I šta se onda dešava kada se dogodi signal, kada ćelija želi da pošalje impuls, pošalje signal, komunikacija između nervnih ćelija je hemijskim putem, dakle neurotransmiteri komuniciraju i onda oni pokrenu određene pumpe koje postoje u svakoj ćeliji. Dakle, kompleksnost čitavog sistema je neverovatna da bi se signal poslao samo kroz jednu ćeliju i te pumpe počinju da rade određeni posao. Šta se dešava? Pozitivni ioni natrijuma kreću da ulaze u ćeliju
i povećavaju pozitivnu elektrisanost ćelije. Dakle, iako je bila minus 70, ona će doći na nekih minus 55, jer sad pozitivni ioni ulaze unutra, i to je prag nadražaja. Dakle, još uvek se nije stvorio impuls, ali to je prag nadražaja kada ćelija postaje dovoljno osetljiva da pošalje signal, da pošalje impuls. I onda ako se nastavi ulaz natrijuma, onda će da se promeni polaritet. Pri tome krene kalijum da izlazi napolje, ali više natrijum ulazi nego što kalijum izlazi, dođe do toga da polaritet nervne ćelije se obrne, ali samo lokalno. Dakle, samo na delu nerva, jer nerv može da bude jako dugačak. Nervne ćelije mogu i do 1 metar, jedna ćelija da bude dugačka, jer taj akson ili kabel može jako daleko da ide. I tu lokalno se promeni polarizacija i krene signal. I ta promena polarizacije kao talas menja polarizaciju, dakle otvara kanale za natrijum i kalijum odmah pored, pa oni onda otvaraju sledeće i prolazi taj signal kroz nerv. I generisanje signala je jako brzo, u zavisnosti od različitih tkiva, od metara u sekundi pa do 100, čak i 120 metara u sekundi. Jer recimo, opečemo se, dotaknemo nešto što je vrelo, vrlo brzo ćemo pomeriti ruku da se ne povredimo više. Ili nagazimo na neki trn ili ekser ili tako nešto. Tako da taj signal vrlo brzo prolazi, on nije trenutačan, dakle brzina misli nije trenutačna, ona je negde do 100 metara u sekundi, ali je to ipak jako brz proces kada imamo u vidu šta sve treba da se uradi. E sad, te pumpe, molekularne pumpe, one su jako kompleksne i one su bazirane na voltaži. Dakle, kada krene promena voltaže, onda može da se propuštaju natrijumovi i kalijumovi ioni. Kada voltaža prođe, te pumpe se zaustave. Ali nam onda treba druga vrsta pumpi, jer jednom kada signal prođe kroz nervnu ćeliju i promeni se voltaža, ja uvek postavljam pitanje kako je sve to evoluiralo. Dakle, kako je mogao nervni sistem da nastane sam od sebe, morate da imate te pumpe za molekule i ione. I kada se jednom desi, ajde da se desio slučajno nervni signal, nikad više se ne bi ponovio, jer je potreban drugi signal, druga vrsta pumpi sada da vrati sve na početnu poziciju. Jer jednom kada upotrebimo neuron, jednom kada pošaljemo signal, ne možemo odmah poslati drugi signal, potrebna je repolarizacija, dakle potrebno je da se stanje iona i voltaža vrati na prethodno stanje. Tako da u jednom momentu su ti nervi koji su ispalili signal neosetljivi. Iz različitih tkiva mora da prođe određeno vreme da možemo ponovo isti nerv da koristimo. I sada je do evolucije, jednom bismo poslali signal i to bi bio kraj evolucije. Međutim, mi ponovo koristimo iste nerve. Isti taj nerv može ponovo da pošalje signal kada koračamo, recimo napravimo jedan korak, pa odmah posle toga drugi korak, već je dovoljno bilo vreme za repolarizaciju. To čitava mašinerija radi u nama da bi omogućila jedan korak. I ta repolarizacija se dešava tako što mi koristimo energiju, dakle postoji druga vrsta transportera koje koriste adenozin trifosfat. Govorili smo o ćelijskom disanju ranije, dakle to je univerzalna baterija naše energije u telu i postoje kapije koje dakle izbace sada ponovo natrijum napolje, a ubacuju kalijum. Jer tokom nervnog signala je kalijum izašao napolje, natrijum je ušao unutra u ćeliju, i sad treba to da se vrati. I taj sistem je tako napravljen da izbacuje tri natrijuma, a ubacuje dva kalijuma. Što znači da će više natrijuma da izbaci i mi generalno imamo više natrijuma nego kalijuma u našem telu, ali su nam potrebni i jedan i drugi i te pumpe će sad polako da vrate polarizaciju na ono kako je bila ranije. I onda možemo ponovo da koristimo nerve. E sad, tu nije kraj priče, da bi se signal brže
propagirao. Dakle, neki naši nervi nemaju izolator, nemaju izolaciju. Svako ko se bavi strujom zna da žice uglavnom su izolovane nekom plastikom ili gumom i potreban je izolator da bi se signal brže provodio. I taj izolator je zapravo napravljen od ćelijskih membrana, specijalizovanih ćelija, takozvane Schwannove ćelije. U našem perifernom sistemu postoji neke druge ćelije koje prave izolaciju u našem mozgu. Recimo, razvoj ljudskog mozga se završava tek negde kada smo 20 godina stari, jer je potrebno da se postavi izolacija u toj beloj masi mozga, gde su kablovi. A tih kablova u mozgu imamo otprilike, kada bi se spojili u jednu liniju, kablovi u jednom ljudskom mozgu, imamo ih oko 100.000 kilometara. Što znači da tri puta mogu zemlju da obiđu. To je samo u glavi čoveka. I oni treba da se mijelinizuju, dakle to je mijelinizacija ili postavljanje kablova. Inače, kada imamo toliko mnogo nervnih tih žica, onda može signal da pređe iz jedne u drugu i dok se ne završi mijelinizacija našeg mozga, ne možemo u potpunosti da se fokusiramo, ne možemo u potpunosti da imamo pažnju. I zbog toga ja uvek kažem da ne bi smelo, kada bi se slušali naučnici, ne bi smelo da se izdaju dozvole za vožnju i učešće u saobraćaju sa tim vozilima na četiri točka i više ljudima koji nisu napunili 20 godina. Ovde u Kanadi, kod nas ne ovde, pošto sam ja sad, još uvek sam u Zagrebu, ali tamo gde živim u Kanadi, sa 16 godina možete se dobije vozačka dozvola. Nažalost, mislim, ljudi vole i nestrpljivi su da što pre mogu da voze, ali se ne vodi računa o tome da biološki mi završamo razvoj našeg mozga sa 20 godina. I onda mladi ne mogu da se fokusiraju, pa onda tu kad dodamo još hormone tokom puberteta i tako dalje, nepažnju, zbog toga, nažalost, mnogi stradaju u saobraćaju. Tako da moj prijateljski savet je da ako nam je život mio, ne bi trebali da učestvujemo u saobraćaju kao vozači negde pre 20. godine, kada se kompletira razvoj našeg mozga i kada možemo da se skoncentrišemo i fokusiramo na vožnju ili na bilo šta drugo. Dakle, kako se pravi ta izolacija, to je neverovatno, to je još jedno čudo. Švanove ćelije izgledaju kao neka vrsta palačinke, dakle, to su ćelije koje imaju vrlo malo citoplazme, a imaju jako mnogo membrane, pošto membrane su napravljene od masti i masti ne provode struju. I sad, šta švanova ćelija radi ako je ovo, recimo, nerv, kroz koji treba da prolazi signal, Schwannova ćelija raste i kako raste, omotava se oko neurona nekoliko puta. Tako da ga umota jedna ćelija, ga umota u izolator, taj mijelin. I ne samo to, nego tokom tog procesa ima belančevine koje deluju kao kopče. Tako da se te kopče ukopčaju da se ne bi obmotala izolacija. Ta izolacija ostaje tu gde je, tokom našeg života, jer nervne ćelije se kasnije ne dele. Međutim, za duge neurone to nije dovoljno, jer Schwannova ćelija je ipak mala, pa se onda poređaju Schwannove ćelije jedna do druge i rade mijelinizacije, ali između tih ćelija ostaje, dakle, mali prostor u kome nije izolovano. I sad, zašto je to bitno? Pa zato što generacija tog impulsa, generisanje impulsa koji prolazi kroz nerv, može da preskoči od izolatora do izolatora, da aktivira one pumpe voltažom pre sledećeg izolatora. Zato postoje ti gapovi i zahvaljujući gapovima ne mora talas da ide neprekidno, nego može da se generiše između, da skače. E sad, to nije naizmenična struja, to je i dalje usmereno u jednom smeru, ali skače, preskaču signali i na taj način ide brže. Tako da u onim neuronima koji treba da brzo pronesu signal, recimo da pomerimo ruku ako smo u opasnosti ili nogu, tu je mijelinizirano da može još brže taj signal da prolazi i u tim takvim nervima može do 100 km na sat. Inače, ako nisu mijelinizirani,
ti nervi onda sporije prolazi impuls. I za različite svrhe nam je potrebno da li je izolovano, da li nije, i to sve funkcioniše u našem telu na jedan neverovatan način. Eto tako to otprilike funkcioniše, tako se generiše struja i tako se regeneriše, dakle potrebno je vreme da pumpe odrade svoj posao, da sve vrate u početnu poziciju da bi isti nerv mogao ponovo da se koristi. A šta je sa stvaranjem elektriciteta kad dodirnemo nešto pa nas pecne? Da li mi možemo kad smo živčani da stvorimo ili nervozni da stvorimo taj elektricitet ili je to proizvod odjeće na nama? Pa to je proizvod spoljnih faktora, dakle nekad u atmosferi je na elektrisanje, nekad različiti materijali, recimo kada dotaknemo bravu od automobila, nekad može da nas pecne struje i skoči. Može da se dogodi varnica i ta varnica se dešava usled promene, dakle kada se dva tela različitih potencijala dotaknu, onda pokušavaju da izjednače svoju voltažu i skoči ta varnica, onda imamo osjećaj zapravo da nas je udarila struja. Hvala vam puno, dragi gledaoci, vjerujem da ste uživali. Oni koji nisu u prilici da dođu, oni mogu pratiti putem video linka, YouTube linka. Ja ću sve informacije vezano za profesorova predavanja staviti u onu opciju community na mom YouTube kanalu, tako ne zaboravite da subscribe-ujete na kanal, jer statistike pokazuju da samo 40% od onih koji nas redovno gledaju su subscribe-ovani, tako da ne zaboravite da stisnete subscribe i ono zvonce i onda ćete dobiti sve informacije gdje je profesor, gdje ima video snima, gdje ima prenos u živo. Tako da zapratite nas i davat ćemo vam sve informacije. Profesore, nek vas Bog čuva i dadne vam zdravlje da izdržite ovaj. I ti da pozdraviš što pre. Hvala puno, hvala puno. Laku noć svima i uživajte u predavanju uživo.